U narednih 40 minuta moja gošća će biti Olivera Ćirković. Olivera, dobar dan, dobrodošla. Dobar dan, bolje te našli. Kako si, nešto se nisi snalazila ovde po Zemunu, ali smo se na kraju snašli. Uvek se snađem. Da, apsolutno. Da, pre nego što krenemo ti ja intervju, hoću samo da kažemo neke statistike. Dakle, Olivera Ćirković bila je profesionalna košarkašica. U Grčkoj je sa Pink Panterima ušla u svet kriminala. Prvi put je u zatvoru završila nakon pljačke na Kritu. Jedina je žena koja je pobegla iz, da kažemo, najopasnijeg grčkog zatvora i 8 godina si provela u pritvoru. Ono što hoću isto kao početak ovog razgovora, pripremio sam pitanja, da počnem jednim delom prvog dela knjige Ja Pink Panter. Dakle, ovako krećemo priču. Smeštena smo u sobi u kojoj je 26 žena. Urliču i danju i noću. Puše jedna druga i nad glavom i puštaju muziku do maksimuma. Svađa zbog prozora, stolice, stola, na svakodnevnom je programu koji često ide i u ščupanje kose. Moj prvi utisak je da se nalazim u psihijatrijskoj ustanovi, a ne u zatvoru. Veliki broj žene psihički poremećen. Sede bespomoćne da bilo šta urade. Beskonačno su lenje i zainteresovane su samo za ogovaranje. Ovo mesto je teško za borbene i jake, a kamoli za bolesne. Zatvor je mesto gde živi siromaštvo. Žalim ih. Većina ima decu, a to je jedno stravično teško iskustvo. Većina njih iskreno i duboko tuguje. Nepoverljive su u svakom trenutku, očekuju nekakvu podlost od one kraj sebe. Ta bol ne može da se opiše, ona mora da se proživi da bi se razumela. Dakle, ti si jedna od retkih, pretpostavljam, koji je ovu bol, odnosno bolovi žene uspela da razume i shvati na sebi svojstven način. Tako je, svi preživimo bol, kogod je iz svakih uslova došao, i moram da kažem da ovo sad kad čujem, apsolutno je tačan opis zatvora. Znači, ne znam kako bih slikovitije neko mogao da dočara i opiše ovo, ali apsolutno tačno stanje. I kogod kaže drugačije, da je on laže ili nije bio u zatvoru ili nema iskustva. Znači, to je tako. Svi prođemo neku bol. Pitanje je samo koliko nas ta bol ošteti i koliko nas posle ostavi da smo sposobni da budemo u ovom normalnom, slobodnom društvu sposobni da nastavimo dalje. Jasno. Jel postoji u tom okruženju, ti si bila, dakle, sa 26 žena u jednoj prostoriji, vi ste bile svedene faktički ni na šta, dakle, svedene na sebe, i zanima me, je li postojala u tom krugu od 26 žena makar jedna žena sa kojom si mogla normalno da razgovaraš, da razmenjuješ prosto neka svoja iskustva do tog trenutka koje si preživljavala kroz pljačke, ili prosto nije postojala ni jedna s kojom si mogla da razgovaraš na normalan način? Pošto sam bila dugi niz godina, ima perioda kad ne možeš da nađeš bukvalno ni jednu, a kada ti se posreći, onda se desi ta jedna. Meni se u različitim periodima dešavala uvek ta jedna i mogu da kažem, ta jedna, toliko se vežeš za nju i toliko ti bude u životu bitna kasnije, da to prelazi iz prijateljstva u neko sestrinstvo. Za mene su tri prijateljice ili koje su mi bile, suživot smo delile u zatvoru, a one su sad slobodne građanke, Grkinje su sve tri, više nego prijateljice. Toliko neka bliskost ako se povezeš sa tom osobom u tim teškim uslovima. Uglavnom su ljudi sa margine i teško je naći sebi slične, ali kada nađeš nekog u moru tih nesretnih likova, sebi sličnom, s kojim možeš da podeliš neke stvari, a to su najteže i najdublje intime, onda to ostane prijateljstvo za ceo život. Jasno. Znaš što je interesantno? Evo, dakle, ti si rekla 26 žene je bilo sa tobom u ćeliji, sad neka bude da ih je pre tebe bilo 25, da si ti bila 26. U trenutku kada tebe stave u tu ćeliju sa 25 žena, šta je ono što je tvoj prvi komentar kada si zakoračila u tu ćeliju, a šta je komentar tih žena koje su te dočekale i vidjela tebe po prvi put u životu? Pa kao, prvo pomisliš, ovo neću izdržati. Prva pomisao kad uđeš, čuješ tu buku, tu gužvu, to ludilo, te likove različite, prvo pomisliš, ja ovo neću izdržati. Naročito neko ko je sklon da samuje i da voli tišinu, a ja to jesam, i to jesam od malih nogu, nekako odredimo se da li smo društveni. Ja jesam društvena, ali nekako volim trenutke kad sam sama, da sam zaista sama, i mene plaši ta gužva i to toliko ljudi. Tako da je ta prva pomisao, hoću li preživjeti ovaj nestvari muku. Nisam naučila ni na ženska prijateljstva, ni na toliko druženje sa ženama. Izbjegavala sam ih tokom života nekako, ili me život usmerio tako čudni. Moji životni izbori su me nekako na muškarce više usmeravali. Tako da sam naučila, živim sa 10-15 muškaraca, a sa 30 žena nikada. To me uplašilo. A njih, šta je, kad su mene videle, ja nikada nisam ušla u zatvor grčki, a da je to bilo tiho i mirno, kao ostale zatvorenice, pa se ne zna, to je osoba o kojoj se ne zna. Pre toga si u policijskom pritvoru najmanje 10 dana, u Grčkoj nekada i duže.
i dok si u tom policijskom pritvoru, već su sve zatvorenice obaveštene preko medija. Mm-hmm. I televizija i novine, mene su jako ispratile, ja sam bila bivša košarkašica i u Grčkoj poznata, tako da je to skandal u Grčkoj i oni vole skandale, vole tako teme koje iskaču iz realnog, vole da fantaziraju malo Grci, tako da ja sam uvek ulazila sa jednom ogromnom pričom mm-hmm. iza sebe. I pažnjom. I pažnjom ogrom. Tako da se odmah znalo ko sam. Prvi put je bilo skandal, jer sam bila košarkašica poznata i bilo je nestvarno i gledali su me zbog te moje visine i pojave. A već drugi, treći put, pošto se više puta vraćam, onda sa određenom vrstom i straha i respekta, jer ja već imam bekstvo iz zatvora, imam jedan status i reputaciju u zatvoru koju sam izborila u prvom zatvoru, koja se pamti. U ženskim zatvorima, verovatno i u muškim, jedan zatvorenik kada uđe u njega, u zavisnosti od tog prvog utiska koji ostavi i kako se postavi, njega prati ta sudbina u zatvoru godinama. A ja sam izborila dobar položaj. Jasno. Često čujemo da čovjek po prirodi stvari nije ni dobar ni loš, nego prosto neke životne okolnosti ili prosto postupci koje uradimo nas kategorišu kao dobri ili loše. Pre nekih tih tvojih postupaka, jesi ti za sebe misli si dobar ili manje dobar čovjek, da ne kažem loš? Više sam smatrala sam dobra. Uh-huh. A sada smatram da smo svi dobri i loši. Uh-huh. Kada, sa ovako velikim iskustvom životnim, mogu da kažem da smo svi dobri i loši. Čak oni koji potenciraju da su dobri, insistiraju, ubeđeni su da su dobri, mislim da obmanjuju prvo sebe, ako to stvarno veruju, ako ne obmanjuju druge. Uh-huh. A zatim i druge. Svi nosimo tamnu i svetlu stranu i svi smo sposobni za loše i dobre stvari. Pitanje je samo da li ćemo vuka ili jagnje u sebi da hranimo više. Mm-hmm. Ono što nahranimo više, to će u nama i porasti. Jasne. Shodno i našim nekim karakteristikama, znači nekim možda i predispozicijama. Nekako tako to vidim. Da. Jasno. Dakle, mene zanima sad ljudi poput tebe. Dakle, pretpostavljam da si ti imala te moralne kodekse u životu. I da si, ti si bila uspešna košarkašica, živjela u jednoj potpuno zdravoj porodici gde nije bilo nikakvih dodirnih tačaka sa kriminalom. Da. Mene zanima šta se to dogodi u ljudskoj glavi, pa ti u jednom trenutku odlučiš da dođeš u kontakt sa podzemljem. Dakle, ja znam da je cijela priča išla preko tvog supruga, ali tako? Da, ti slušao s njim u cijelu tu priču. Dakle, košarka, zdrava porodica, zdrav život i u jednom trenutku odluka da se baviš kriminalnim radnjama. Ja moram da kažem da moje neke kodekse životne mm-hmm. nisam menjala. Da. Od početka pa do kraja. Bila košarkašica ili bila kriminalac, ja neke određene moralne kodekse koje sam ja imala, oni su ostali u meni mm-hmm. kao dok sam bila kriminalac. Tako da ja ne mogu da kažem bila sam dobra pa sam postala loša. Da. Ja sam uvek bila toliko dobra koliko je bilo moguće i toliko loša koliko je u zavisnosti od okolnosti. Mm-hmm. Znači, tokom života mislim da su i okolnosti, iako to nikada nisam na tom insistirala, to mi deluje ružno. Mislim da su raspad bivše Jugoslavije i ti ratovi i uopšte ta pojava kriminala kod nas naglašena, ali nekog čudnog kriminala, da se pojavljuju kriminalci u našem, u doba moje mladosti, mm-hmm. koje mi ne osuđujemo, ne pojavljuju se neki ljudi koji mi kažemo vidi lopov, sram ga bilo, ko u vreme moga tate koji je to tako video, sram ga bilo. Pojavljuju se neki ljudi koji nama postaju pomalo idoli. Uh-huh. Imaju novac, brzo stiču novac, lako ga dele, galantni su, znači i počinju negde da te malo i zavode na taj način. Uh-huh. Ja upoznam svog supruga koji opet nije, znači niti okolnosti, niti moj suprug ne mogu da odrede moj život. To je jednostavno zašto devojke iz moje generacije su postale lekari, a ja otišla uh-huh. tim putem. Znači svi smo imali mogućnost da biramo, ali nekako malo je bilo lakše i opravdanije zalutati u kriminal u doba moje mladosti mm-hmm. nego u doba mladosti moga tate, na primjer. Nekako te okolnosti su mi dale za pravo da se ponašam i da opravdam to svoje kriminalno ponašanje. Kako? Tako što sam odlazila van, tako što je van Srbije, tako što je Srbija bila ili Jugoslavija tada bila pod embargom, tako što smo na neki način mi mladi bili ljuti jer smo pod embargom, mm-hmm. cijela Evropa nas... Svi su nam krivi. Svi su nam krivi, ignorišu nas, ne možemo da letimo, ne možemo da uvozimo, da izvozimo. Nekako i naša zemlja podstakla da budemo, da se polu ilegalno bavimo ili ilegalno nekakvim poslovima koji su odobravani jer drugog načina je bilo da preživi ova zemlja. Tako da su u okviru tog svih tih rupa koje su naša zemlja stvorila da bi preživjela i ja našla neku svoju rupu koju sam eto kasnije nastavila da opravdavam time što sam kao
pod znacima navoda, otimala onima koji imaju mnogo, koji su obezbeđeni, koji su u osiguranjima, znači naplatit će taj novac brzo, pa sam taj novac donosila, pa sam ga nekako lako i delila nekako sirotanima i običnim ljudima, ili ako ništa, bar ja trošila ovde i dolazio novac od nekih naših ljudi, običnih i malih, i nekako sam to doživjela kao nekom svojom pravdom. A malo sam se pre toga i razočarala u regularan svet i u normalan. Izašla sam iz sveta sporta koji je otprilike bajka. Jer a suprotno je nešto potpuno petogrika? Apsolutno. Znači, biti vrhunski sportista, naročito ovako visok kao ja, biti centar, ti si u povlašćenom položaju, svi te traže, svi te nekako tetoše vole ako si dobar sportista. I nekako tvoj put ide sam od sebe, lagano. Tvoj novac stiže na vreme, sve je nekako bajka, ti si poznat, tebe maze po glavi, sve je nekako bajka. I onog trenutka kad prestaje sport, kreće život. I u tom životu ja primećujem, ja se snalazim, jer ja sam snalažljiva, to je život pokazao da ću se ja sigurno snaći. Ali se ja razočaravam nekako jer sam idealizovala život. Možda sam tako, suviše sam bila za tu pravda, nepravda, crno, belo. I razočarava sam negde gde kad počinjem da gradim stanove, radila sam neku nadogradnju, 3-4 stambene jedinice na zgradi gde moj tata živeo, pa onda otvaram neku ordinaciju, to je rengen kabinet sa 13 zaposlenih. Ja se tu negde razočaravam u ljude. Vidim da je mito, korupcija, da je sve to prisutno u ovom normalnom svetu i to mene potresa jako. I ako treba da se varamo u ovom običnom svetu, lažemo... Što se onda ne bismo varali u ovim... Što onda da ne igramo jako? Nekako sam to sebe videla. Nisam sebe videla kao nekog sitnog prevaranta koji je u klubu. Čak sam to primetila i u Zvezdi, kad sam bila sportski direktor. Svuda je postojala ta neka neko licemerje, neka laž, svuda su neke koverte radile, nešto si trebao da mutiš i s nekim da sklapaš tajne paktove da bi bio bogat. Ja sam videla da to mogu, ali bilo mi je odvratno. Ako trebam da varam, ako trebam da, onda će to da bude baš onako... Kako treba. Kick down. Ali znaš što je interesantno? Sad ti kada pričaš, evo ti si, dakle, uzimala, pljačkala i kažeš onda si davala sirotinji, pomagala sirotinju i sad ljudi koji u ovom trenutku gledaju mene i tebe kroz moju emisiju, našu emisiju, oni će reći, pa da li uopšte moguće da je ona pomagala, dakle, da li si ti pomagala sirotinju kao sirotinju ili tvoje prijatelje, tvoje okruženje koje nije imalo para, pa si njima davala te pare koje pa, si imala? Pa, uglavnom, naravno, moje okruženje. Nisam došla do faze da ja nepoznatim ljudima dajem. Jesam nešto, ne znam, u obdaništu ili u školi radila, ali ponovo tamo gde je moj sin išao, jeli? Znači, uvek neku vezu moraš da nađeš. Ja nisam došla do te faze da budem humanitarac. Znači, to baš toliko nije bilo. Ali da nekako dosta ljudi koji su ne bili samo prijatelji, nego i slučajni prolaznici da su mogli da se o mene ogrebu, jesu mogli, išlo je to lagano. I to sam radila onako bez nekog razmišljanja i nisam ni pamtila. I često sada srećem ljude koji me podsjećaju na to. Mlade ljude koji više nisu mladi i podsjetim. Dobro, ti prija to? Jako mi prija. I još sam srećenija što se ne sećam. Divno je što se ja ne sećam. To znači da sam radila bez ikakvog interesa, bez toga da ja ulažem u nekog da bi taj neko meni vratio. Pojma nemam šta sam radila, ali nekako, s obzirom da mi je život ili Bog dao novu šansu, čini mi se da sam bila dobroćudna i tako loša, da sam imala jednu notu dobroćudnu i da mi je možda zato data nova prilika. Da nekako nisam postala zla, a mogla sam da postanem, da me ta loša iskušenja i zatvorska i uopšte taj pad životna. Životni mogao je da me nekako ogorči, da postanem ogorčena, zavidna, zla. Jasno. Vrlo je lako to moglo da se desi. Kada ti medije, evo poslijem ti ja tu pitanje, koliko su žene u svetu kriminala, koliko su često žene u svetu kriminala žrtve, a koliko su dobrovoljni učesnici, i zanima me da li jedna žena koja se bavi kriminalom, ajde da se svedemo na Srbiju, ne mora to da bude svet, dakle, može da bude autoritet muškarcima, ili prosto su u svetu kriminala muškarci ti koji vode glavnu reč i sve kako oni kažu? 95% žena su kolateralna šteta, ja ih smatram da su kolateralna šteta. Pa tih 5%, ne znam ni tih 5% koje su, pa one koje su izvršile neka dela ubistvo ili nešto, onda to naravno. Ok, sve ostale doživljavam i one koje su imale neke veze sa drogom, osim ako nisu same zavisnici pa ulaziš u taj svet, to se zna kako kriminal je sastavni deo, iako im to nije fokus, iako one nisu kriminalci, jednostavno život ih natera i te potrebe koje imaju da se uvuku u kriminal. Za njih možeš da kažeš da nisu ipak kolateralna šteta, ali opet
i njih je negde neko u mladosti, neki mladić ili momak naveo na sličnu priču, tako da nekako žene doživljavam žrtvama u kriminalu. Da žena može da bude autoritet među muškarcima u kriminalu, ja sam potvrdila da može. Znači, izuzeci potvrđuju pravila, tako da ne bih nastavljala dalje. Da sam sretala žene koje su autoritet u kriminalu, nisam. Ali ako sam ja to bila, znači da bi neka dama mogla da i da to bude. Ali ja smatram da su žene vrlo inteligentne, imaju jednu intuiciju žensku i lukavost koja ih odvodi daleko od te priče, jer ona nije opravdana. Ona je pomalo i glupa. Zašto bi žena se bavila kriminalom, tako teškom pričom, plovila u tom jednom brodu u kom se non stop puca i bacaju bombe, kad bi ona mogla da sačeka tog nekog gusara kad siđe s broda i da mu iščupa srce na neki svoj način lep. Tako da nema žena potrebu i toliko, i mislim da je pametna toliko da joj nije to potrebno. Apsolutno. Znaš što mi je interesantno? Zanima me koliko su generalno ljudi, dakle ne osvrćem se sad samo na tebe, nego me zanima koliko su generalno ljudi koji su odslužili neke zatvorske kazne, dakle kakve god, žigosani u tom nekom realnom društvenom svetu. I koliko je teško kada odslužiš svoju kaznu koju si morala ti da odslužiš, kada izađeš iz zatvora, da se negde dokazuješ tim ljudima da ne, naš, ne komentarišu, ja opusti je, izašla iz zatvora, služila kaznu, ona sad glumi sveticu, ona nije kriva, namlatila se love, ima love koliko hoćeš. Dakle, koliko je teško po izlasku iz zatvora, žigosana si, svi znaju, bila si u zatvoru, bila si u pritvoru, i onda da sebe negde, jel imaš potrebu sebe da opravdavaš ili ne? Nemam ni malo, ali ću reći nešto o ovoj temi jer je zanimljiva. Svaki zatvorenik koji izađe je žigosan i jako u teškom položaju, ali zaista to nije foskula neka. To treba doživjeti na svojoj koži da bi shvatio koliko je to teško. Da imam potrebu da se opravdavam, nemam, zato što je to jedna igra bez granica. Ako izađeš kao ja i javno kažeš šta si radio i prihvatiš, kažeš da, ja sam to bila, jesam, više nisam, promeniš, napišeš knjigu, postane ti knjiga bestseller u regionu, budeš najprodavanija svih najvećih sajmova u regionu bivše Jugoslavije, ni to im nije dovoljno. Onda kažu, ah, kvari nam decu, šta ona se igra ovde sa nama. Njoj mediji pružaju podršku. Zašto joj mediji pružaju podršku? Znači, da sam izašla i da sam rekla, izvinjavam se, ne žel, nikad, stidim se za to što sam uradila, rekla bi, šta glumi, ovde lažno nam se kaje. Šta god da sam uradila, da sam otišla ponovo na pljačku ili da su me uhapsili i rekli bi, aha, evo je, pa naravno, nikad se nije ni promenila, svi smo mi to znali. Znači, da ona se nikad promeniti neće. Tako da šta god ja uradila, uvijek će biti onih koji će to da kritikuju. Ako bih ja živjela za kritike ili za komentare drugih, ja nikad ne bih stigla. Mene je životno naučio da se ne obazirem na komentare, da na kritiku bliskih ljudi, dragi ili ljudi koje smatram i procenim pametima i nepoznatih ljudi, ako je to zdrava kritika, da obavezno pročitam, saslušam i mislim da me to čini boljom. Sklona sam i da se izvinem i da se menjam. Na kraj krajeva, moj život i ja pokazali smo da se menjam. Jasne. Pa menjam se, kako ne. Absolutno. Napredujem, rastem. Čovjek raste dokle god je živ ako hoće da radi na sebi. Tako je. Ja radim na sebi i itekako. Nešto mi je interesantno. U kojim situacijama si ti osjećala, da kažem uslovno rečeno, grižu savesti? Dakle, da li je to bilo, da li je bilo perioda griže savesti u trenucima kada si vršila pljačku ili u onim trenucima kada si bila u zatvorskoj ćeliji pa si preispitivala sve ono što si radila? I ono što moram da te pitam, možda pitanje nije umesno, ali negde sam vidio u intervju da tvoji roditelji nisu bili živi u trenutku kad si počela se baviš tim aktivnostima. Kad si ti sebi rekla, Olivera, dosta je? I reci mi, u slučaju da su ti roditelji u tim trenucima bili živi i da su ti je otac ili majka, da su ti rekli, Olivera, stani, nemoj to da radiš, da li bih poslušala i prekinula te aktivnosti? Mislim da ne bih uopšte imala snage da krenem u kriminal da su mi roditelji bili živi. Toliko smo bili vezani, bliski, toliko sam nekako ja njima bila neko dete za primer i dobra u tom detinstvu, u mladosti, bila sam i vrhunski sportista i jako su bili ponosni na mene. Čini mi se da ne bih imala snage da zakoračim u takav svet i da ih dovedem jednostavno ne znam, ali pretpostavljam, a da sam to i učinila, mislim da bih umrla od tuge ili od griže savesti prema tim roditeljima, jer oni to teško da bih preživjeli, jel?
To je prvo. Drugo pitanje je bilo... Drugo pitanje je bilo gde si ti osjećala više grižu savesti? U aktivnostima dok si ih obavljala ili kada si bila u zatvorskoj ćeliji i preispitivala sebe šta si uradila? Moram da razočaram sve koji će sada da očekuju da ću nešto pametno reći. Neće biti ništa pametno. Dobro, i to je legitimno. Znači, to je legitimno. Ni trunke se nisam kajala, na primjer, za delo koje sam izvršila. Nekako sva dela koja su izvršena su tačno procenjeno i odlučeno s moje strane na koga, kako, zašto i ko je taj koji će biti oštećen. Smatrala sam da ga nismo ni ogrebali, a ne povredili i da će se izaći iz toga još jači. Tako da za dela nikakvo kajanje nisam imala. Nisam imala kajanja čak ni kad sam ulazila u zatvor, to mi je delovalo kukavički, jer 80% žene kad uđu u zatvor govore da su nevine, kukaju na glas i čupaju kosu u zatvoru, jadna ja, zašto sam ovde, ovaj nije. Delo mi je odvratno u trenutku kada ulazim u zatvor da se kajem, jer je to bila moja dobrovoljna odluka, znala sam čime se bavim i znala sam da je posledica tog mog posla zatvor, iako ga nisam očekivala, jer zatvor nikad ne očekuješ. Jasne. Znači, tu kajanja ne bilo. Kajanje se dešavalo samo i isključivo vezano za moga sina. Znači, noći kada nisam mogla spavam, večer kad ga čujem jednom i kaže bolestan sam i ja znam da je on negde tamo u svetu dalekom bolestan, ima temperaturu, a ja, mene nema, da putuje u Ameriku, a ja ga ne pratim, ni otac mu nije tu i otac mu je u zatvoru. Znači, ta griža savesti ne može da se zaboravi i jednostavno tu izuzetna griža savesti. Iako i danas imam kajanje, to je, kajem se samo zbog sina i zbog onih trenutaka kada se on osetio tužnim, nesretnim, kada je možda plakao. Eto, to je moja griža savesti koju ću nositi. Dobro, jesi li u nastavku svih ovih godina kada si odslužila zatvorsku kaznu uspela da mu nadomestiš sve ono što je propustio dok si ti boravila u zatvoru? Ili nemoguće vratiti to vreme? Ja mislim da mi sad živimo renesansu našeg života, ja i sin. Ponovno buđenje. Da, mi smo u renesansi. Nekako sumiramo te rezultate, šta nam se desilo, koliko smo ožiljaka primili, koliko su nas oni promenili, koliko su nas... Imam neku sreću, Božju, da mi je sin sličnog karaktera kao ja, da ga sva ta loša iskustva, iskušenja, teška, također mogli su da ga ozlojede i ga naprave jednim mladim, buntovnim, nezadovoljnim čovjeka koji mogu da krene u stramputicu i da nema povratka. Imala sam sreću da je čvrstog karaktera i sreću da smo od prve godine njegovog života toliko bliski, toliko vezani, da naša ljubav nije mogla da se raskine ni zatvorima, ni odsustvima. Samo taj telefonski kontakt i veza koju su imali svakodnevno nije mogla, bila jača od bilo koje veze mame i sina koji žive u istom prostoru. Toliko smo voljeni da smo jedno drugo sačuvali u tim neprilikama. Ja sam se unutra u zatvoru borila da ne bi njega izdala i da bi izašla i opravdala te svoje pogreške napolju, a on nije hteo da napravi ništa loše, da ne bi mene ubio ili meni bilo tamo nemoćno, to bi me ubilo. Jedina stvar koja bi me ubila je da propadne moj sin. I tako smo nekako držali jedno drugo, sad smo došli do faze da nosimo ožiljke koji su nas učinili jakima, a ne ozlojeđima i nesrećnima, ne malodušnima. Sada smo dva snažna čoveka, mogu da kažem da je on sad izrastao jednog snažnijeg čovjeka od mene, da je on sad meni podrška više nego ja njemu i ponosna sam. Smatra, nije mi nikad uzeo za zlo, nije mi zamerio, što mi mnogo znači, i to nije floskula, to nije laž, to je jednostavno, ne dozvoli mi u trenutku kad bih nekad možda i rekla izvini, dođe mi da to izgovorim. Smatra da su ga sva ta iskušenja učinila ovim što je danas i da je spreman za život, spremniji nego njegova generacija. Jasno. U zatvorskoj civilizaciji je najviši čin koji jedan zatvorenik može da uradi, to je dakle bekstvo iz zatvora, posebno ukoliko ga uradi žena, negde se to pripisuje uglavnom muškarcima. Ti si to uspela i onda sebi si, pretpostavljam, kad si pobegla iz zatvora, rekla bravo Olivera, jaka sam žena. I ono što mi je interesantno, sad ljudi koji te gledaju, ja te znam, dakle, privatno, bar što se tiče televizije iz ovih kamera, i ti meni deluješ onako kao jedna vrlo emotivna žena, samo što to ne pokazuješ, prosto to je taj tvoj, kako se kaže, spoljna fasada i to je to. Dakle, zanima me, jel se dešava, dakle, ženama poput tebe da zaplaču, da imaju teške momente, da nakon svega što si prošla, imaš trenutak kad kod kuće ili u društvu zaplačeš, kažeš sebi, joj Bože, što mi je teško ovo, jer očekuju ljudi, tebi ništa nije teško. Kad si pobegla iz zatvora, odslužila kaznu, tebi ništa nije teško, ti nemaš nikakav problem. Dakle, jaka žena. Da.
Prvo da kažem da opet još nešto što nije pametno, da sam i dalje ponosa na to vekstvo. Bro, apsolutno, i to je legitimno. Da je moje prošlosti i ja sam i dalje ponosna, jer je čin nekako nestvaran. Nestvaran je za mušku populaciju, a za žensku, ali s obzirom na moju prošlost u neku kriminalnu, moglo je to da se pretpostavi, jer sam ja negde bila i organizator i razni kriminalnih dela, tako da to nije baš bilo tako iznenađujuće. I taj deo priče ostaje za mene da... i na njega sam vrlo ponosna i uopšte to ne mislim da menjam. To mi je nekako buntovnički čin i nekako časnije nego bilo kakva pljačka ili krađa. Opet kažeš, što je pljačka, to je krađa, ipak je neko delo kriminalno. A ovo nekako je legitimno, kaže svaki zatvorenik ima pravo da bude slobodan i da pokuša da beži, čak i u grčkom zakonu, iako se naravno posle toga te kažnjavaju, ali nekako legitimno pravo ljudsko je da se bori za ličnu slobodu. I ja sam je izborila, pogotovo što sam neko ko se bori za slobodu i u zatvoru i i uvek ja insistiram na toj slobodi i mislim da sam je ostvarila i da je ostvarujem uvek i u najtežim mogućim situacijama. Da sam je čak ostvarila u određenim trenutcima kad sam bila i zatvorenik. S druge strane, da li plače? Naravno da plačem i naravno da sam tužna i naravno da imam tužne dane i jako me potresaju... To se valjda sad u ovo moderno vreme zovu life coach i ti koji te nekako vode ti život, drže časove ljudima i govore kako si moćan, jak, voli sebe, ti nisi tužan, ti ne plačeš nikada, ti si pobednik. To je jednostavno jedna laž i to ja bih voljela da postoje ljudi, kad bih imala snage i vremena pa da se uhvatim tog posla, bilo bi divno da sedne neko i da ispriča iskreno tim ljudima kroz kakve tuge, padove je prolazio i kako se digao. Poenta priče je da se dignemo, a ne da ne plačemo. Pa naravno da jaki ljudi plaču i tekako i slomljena sam i u nekim trenucima sam u beznađu i kažem, pa ovo je sve besmisleno, šta ja radim i ko sam ja. Sve se to dešava u glavi jednog čoveka, jakog i slabog. Razlika između slabog i jakog je što ovaj jak je sposoban da ustane i da kaže gotovo, dosta. E sad idem da istrčim sat vremena u šumu, a loše mi je i krećem iz početka. Idem. Teško mi je, ali idem. Ustaću, hodaću, boli me noga, ali idem. Eto tu. A ta priča postoji svemoćna žena, hrabra, nesalomiva, ma ne postoji ni muškarac. Apsolutno. I lepo je da muškarci plaču. Pa lepo je i da smo emotivni. Ja ne volim ljude koji nisu emotivni. I meni su najhrabriji ljudi. Čak i u kriminalu bili emotivci silni. Ja obožavam emotivce. Ljude koji su hladni, pa oni su... Oni su ništa, oni nisu čak ni hrabri, to su uglavnom kukavice neke. Apsolutno. Nećemo da pričamo o bekstvu iz zatvora, ali me zanima, sad ja nisam čitao sve, nisam ispratio, ali me zanima, ti si verovatno na svoju ruku pobegla iz zatvora, jesi imala neku pomoć ili si sam u sebi organizovala, što bi se reklo? Da, imala sam pomoć. Imala si pomoć. I kako ti pobegneš iz zatvora i šta, ali trčiš kroz neku šumu, kroz neki prostor, kako to funkcioniš? Ne, ne, zatvor taj iz kog sam ja pobegla nalazi se u samom centru Atine, u delu grada koji se zove Koredalos, tako se zove i grad. To je jako i gusto naseljen deo grada, tu je i glavna ulica, tu je škola, tu je takav ambijent je odličan za bekstvo, znači bar iz te tačke zatvoreničke kada gledaš, onog sekunda kad se pojaviš u tako gusto naseljenom području, ti si bezbedan, a ako si u zatvoru u kom sam ja bila kasnije, gde sam poslata posle tog bekstva, bekstvo je gotovo nerealno, jer ti se nalaziš na jednoj poljani, čak i da pobegneš koje kilometrima oko tebe nigde nema ni kuća, ne čoveka, tako da si ti narednih koliko sati u opasnosti, a to su u pitanju minuti, tako da pitanje da li bi se bekstvo moglo desiti da nije bilo tako toliko u centru grada, iako to izaziva podozrenje i izaziva poštovanje. Jer kad ti kažeš u centru grada pobegla gde je cela ulica policajska, gde je muški zatvor i još 2000 zatvorenika, to izaziva neko poštovanje. Iako iz percepcije ove zatvorske, lakše pobeći tu. Imala sam pomoć ljudi koji su bili moja grupa, ta kriminalna, i tu je znači stvoreno jedno bratstvo pre toga. Mi nismo bili kriminalna obična grupa koja se samo povezivala tako zahvaljujući tom interesu nekom, nego smo se zaista voleli. Bili smo jedno bratstvo i oni su došli i riskirali jednostavno živote. Ja sam napravila plan, naravno. Ceo plan iznutra sam ja osmislila. Oni su samo pripomogli spoljnje te strane gde ja nisam mogla da odreagujem. Sklopili smo priču kao i mnogo puta do tada i to je to. Dobro, imala si, pretpostavljam, strah od tog bežanja iz zatvora, budući da ti, ajde kažemo, nadzornici zatvora imaju pravo da pucaju na nekoga ko beži zatvora, tako?
vrlo je nezgodno. Bekstvo iz zatvora nikada ga nisam opisala ni javno, ni u knjizi, bukvalno na način na kakav se on desio. Jer bi bilo previše sumorno, mnogo strepnje, straha, mnogo nedoumice, jedno stanje treme u kom sam se nalazila najmanje 15 dana, jer sam ja 15 dana svaki dan osluškivala koji je to dan kada ću da pobegnem. Ti si 15 dana u stresu i u tremi. Ti vidiš, ja vidim jer slikam u toj prostoriji koja je na samom izlasku iz zatvora, ja vidim čitavu ulicu, ja vidim opasnosti, vidim da nepredviđeno i nepredvidljivo ti stiže policija koja je civilna, stiže ti odjednom vatrogasci, dolaze novi zatvorenici. Znači, toliko je živa situacija ako ti ne možeš nikada da iskontrolišeš. Koliko god dobro isplanirao, ti možeš da pogrešiš, i ne da pogrešiš, nego jednostavno prvi sljedeći korak kad si izašao na ulicu, a izazvao si neku znači sumnju, naredno je da pucaju sa tih kućica, četiri one stražarske kućice postoje i oni su u obavezi, stražari, nisu oni zli, jednostavno to je njihov zadatak. Njihov je obaveza da pucaju zatvorenika, jer zatvorenik ne može da napusti prostor, imaju legitimno pravo. Tačnije, ako ne pucaju zatvorenika, oni će izgubiti posao. Yes. Tako da je to jednostavno igraš se života i smrti. To je reskir jedan. Igraš ozbiljan. Ozbiljan reskir. Igraš život smrti. Da, ali nekako ja idealizujem život. Ne gledam to tako. Kad je već nešto strašno prošlo, ja sam to već strašno obrisala i obojila u roze. Znači, odmah ubacim te neke detalje i koji su duhoviti i te neke ljudske i organizatorske i ta neka moja sigurnost koja je postojala. Ja sam verovala u taj plan, da se ne lažemo. Znači, da nisam verovala u taj plan, ne bi ni pokušala to bekstvo. Vera je bila silna, ali ja nisam čovjek koji samo veruje i ne vidi opasnosti. Ja uz tu silnu veru vidim sve opasnosti, ali pokušavam da ih amortizujem i da sagledam realno. Jasno. Ono to sam te pitao, kada si ušla u ćeliju sa 26 žena, šta si prvo pomislila i šta su one prvo prokomentarisala? Zanima me šta si prvo pomislila, ako se sećaš u tom trenutku, kada si uspela da organizuješ, dakle, to bekstvo iz zatvora, nebitno, kada si smestila u neki automobil, prenoćila u nekoj kući vikendici, šta si sebi rekli kad si ostala sama sa sobom? Prvi korak moj iz zatvora, znači to na tim vratima se dešava da će moj, taj koji je došao po mene, da udari tu stražarku, ona pada i nas dvoje krećemo, one čak zatvaraju vrata jer su se uplašile, te stražarke ne razumeju šta se desilo, misle da je pala bomba, jer je ona rekla bomba. Zatvaraju vrata i ja pravim jedan korak ka slobodi. Istog sekunda kao na filmu. Valjda moje to, ti instinkti su se toliko razvili u kriminalu, intuicija, do te mere kao kod životinje. Da sam ja momentalno svesna je li opasno ili nije. I ja istog trenutka na ulici vidim da ni trunke nije opasno. Vidim 15 stražara ispred muškog zatvora koji su bukvalno 50 metara po dijagonali od nas, sede na zidiću. 12. julije, toplo je i sjećam se da klate nogama i pričaju i uopšte mi ne obraćaju pažnju. Kad ti vidiš da niko ti ne obraća pažnju na tebe, jednostavno misle da su to neki ljudi koji su ušli u zatvor, jer zatvor je živo. Cirkulacija ljudi, dolaze advokati, dolaze posete, dolaze, znači civila mnogo ulazi u zatvor, zatvorenika faktički sad ni ne vidiš ih kad izlaze. Tako da ja odmah u stražarima, u pogledu njihovom vidim da tu nema opasnosti. Ja vidim da nigde opasnosti nema, vidim moje ljude sa dva motora i ja vidim već da sam otišla. I sjećam se da sam zakoračila taj prvi korak i u sebi govorim ajde ja, i na grčkom ajde ćao. I zašto na grčkom ja to govorim, verovatno je sravumirano od grčkog jezika, jer sam tu unutra s Grcima non stop. Sjećam se da govorim ajde ja, ali u sebi nekako to izgovaram i kažem sebi slobodna, gotovo, sloboda, gotovo, slobodna sam. I to mi je tako nekako u glavi jako, ali prvi korak moj, ja znam da sam slobodna i već vidim da sam i u stanu i u Srbiji, sve ono što će posle toga ići, a to traje već nekoliko dana, jel? Čitava ta priča, ali ja već vidim da je to gotovo, da sam rešila najbitniju zavrzlam. Apsolutno. Je li jedna institucija kakav je zatvor može od jednog čovjeka da napravi bolju osobu? Dakle, ti si tamo prepoznala neke svoje skrivene talente, to je slikarstvo, oslikala si, to znaju je svi, da se ne ponavljamo. Dakle, prošla si kroz zatvor, imala si svoje loše strane, imaš mnogo više ovih dobrih strana, pa me zanima po tebi da li jedan zatvor i da li te kaznene mere mogu da jednog čovjeka učine boljim nego što jeste. Neka bude da je dobar, ali bolji nego što jeste.
Ne može. Jednostavno, zatvor utiče apsolutno suprotno, pogrešno utiče. Utiče kontra od toga. Znači, nikada ne učini bolje. E, sada opet, kažemo, izuzeci potvrđuju pravila, ispada da sam ja negde. Ali ja gde god da sam bila, da sam se našla na pustom ostrvu, ja bi našla da budem kreativna, jer je to deo moje ličnosti. Mene nije zatvor uputio u slikanje, već sam ga ja sama smislila. Ja sam zatvor osvestila i borila se godinama da slikam te zidove. Kakve sam ja tu mečeve s njima imala, sa ljudima koji su totalno ograničeni i ništa ne razumaju. Ja sam uložila svu snagu ovog sveta da promenim zatvor, a ne zatvor mene. Okay. I promenila sam ga koliko sam mogla. Bar sam boje promenila, bar sam neke odnose ljudske sredila, bar je direktor zatvora shvatio da postoji zatvornici koji mogu da korisni, blistavi i čudni, koji mogu da napišu možda i knjigu, da dođe neko da to vidi, da dođe ministar pravde, da me nagradi. Mislim da sam ja prosvetlila zatvor, ne zatvor mene. I da ne ispane sad da se hvalim, ali to je zaista tako bilo, jer negde sam ispisala istoriju. To se više niti će ponoviti, niti se ikad tako nešto u praksi zatvora postojalo. Zatvor ide na to da ti podeli što više lekova, da zatvorenici što duže spavaju, da budu što mirniji, ne voli buntovne, ne vole nikakav iskakanje iz te... Jesi pila lekove tamo? Naravno da ne. Pa to je već... Imaš pravo da ne piješ lekove, ali tako? Imaš pravo, naravno. Lekovi se piju dobrovoljno, zato što zatvorenik jedan prosječan razmišlja, ako prespavam svoju robiju, ja ću da brže završim kaznu. Što naravno nije istina. Ako ne nađeš posao, ako ne nađeš način da pobediš vreme, jedini način da pobediš zatvor je da pobediš vreme. A vreme se pobeđuje samo radom, kreativnošću, stvaranjem ili nečim što tebe ispunjava. Jasne. Dok to ne nađeš, ti si propao. Ideš, onda ide samo destrukcija. Zato u zatvoru dosta poznat. Te samo destrukcije, znači utiču, uništavaju sebe, gube voljni moment, gube želju, gube borbu, gube sve. Loša, loša ustanova. Zatvor, nemam ništa dobro da kažem u zatvoru. Naravno. Ne samo, dakle, u čitavom svetu. Loše iskustvo za mlade, inače, nikada ne smiju da dozvole sebi ulazak u zatvor, jer je to degradacija apsolutna. Znači, to neko hvalisanje, možda on je bio u zatvoru, pa to je takva sramota, to je jedna margina ljudska, to mladi ljudi sebi nikad ne bi smjeli da dozvole. Pa to je ravno smrti. Samo si živ. Tako je. Mrtav živ. Znači, to je jedna katastrofa. Dobro, to sam teo te pitan kao da mi čitaš misli. Dakle, sada kad bi se pojavila jedna mlada osoba koja je pratila tvoj rad i čitala tvoje romane, evo, tri dela, je li tako? Tako je, tako je. Tri dela. Dakle, znam kad je bio sajam knjiga prve godine, dakle, prvi deo knjige Ja, Pink Panther, ja sam bio na sajmu knjiga s Jasminom Anom i, dakle, bilo je 500 miliona štandova. Kod tebe je bilo najpunije. Dolazili su mladi ljudi da se slikaju s tobom, fotografišu, uzmu autogram. To je sve, naravno, zabeleženo društvenim mrežama i o tome ne moramo da pričamo. Zna se kuda si bila najprodavanija. Kada bi došla mlada osoba i pitala te, odnosno rekla ti, Olja, meni se sviđa to što ti radila, ja bi želela ili želao se bavim kriminalom, meni je sve to tako, kako se kaže, kontraverzno, šta bi ti toj mladoj osobi rekla? Poučen iskustvom. Čak i da ništa ne kažem, a reći ću, mi smo pocenili naše mlade ljude. Dobro. To je čisto pocenjivanje kad kažemo, ona će sada gleda ovo i ide u kriminal. Prvo, to se ne ide tako. Jeli? Prvo, ti moraš da imaš određene karakteristike ljudske koje nisu baš, koje te izdvajaju, i ti moraš da si jedan od mali procenat ljudi koji bi mogao tu da se uopšte nađe. Prvo to da kažemo, da tu postoji jedna selekcija i ne može svako tu da uđe. Drugo, mi smo pocenili mlade ljude, jer meni su prilazili stotine i stotine mladih ljudi. Retko ili gotovo nikad, ali ajde da ne kažem nikad, jer je verovatno neko pitanje bilo da bi ispali možda i bitni među tom svojom, jeli, kao eto, na tu temu, na kriminala, 95% mladih ljudi se bave mojim karakterom. Ja sam im zanimljiva zbog moje snage, zbog karakternosti, zbog insistiranja na nekim moralnim vrednostima, zbog tog pada i ustajanja, zbog tog iskakanja iz šablona, zbog toga što im non stop se govori, hej, ti moraš da si ovo, ti moraš da si ono, a odjednom neko ko ne mora ništa, ko je neposlušan, je ostvario neke dobre rezultate i njih to budi. Ops, oni vole istina, to, istina, da. Vole istina to da čuju. Mladi ljudi vrlo dobro prepoznaju. Nama greška kod nas u našem društvu, da i to kažem, nije u mladim ljudima. Nije u medijima. Non stop govorimo o medijima, pa ja sam protiv reality showa ili ne znam šta, pa ko nije normalan, jeli? Ali da je reality show kriv što je moja ćerka
čerka sada starleta, to je apsolutna laž. Znači, mladi ljudi nisu problem, problem su njihovi roditelji. Vratimo se na porodicu, na srednju generaciju koja je uništila ove mlade ljude. Kogod ima dete koje je posrnulo, nek ode, nek sebe pogleda ogledalo, nek vidi šta je, kako je vaspitavalo to dete, kakvi su njegove moralne vrednosti i principi. Ne može moja čerka da dođe, kao što moj sin, evo ga, moj sin, znači ja koji imam tako tešku prošlost, koji imam i zatvore i sve, pa zašto moj sin nije sada u realitiju nekom? Zašto nije u realitiju nekom iz glavna zvezda realitija? Pa zato što mu ne pada na pamet. Zato što je to u svojoj kući naučio da je to sramota, da to ne može tako da bude. Znači, problem je u srednjoj generaciji, baš u onoj koja upire prstom i govori, a ona će moje dete, ona će moje dete da pokvari. Pa dete to njeno mora da pročita malo i loše iskustva, jer onoga dana, čak i ako ti je dete super i dobro i stavio si ga u neku stakleno zvono, pa ni to ne valja. Znači, to dete će sutra, kad jednog dana podigneš to zvono, sretati loše ljude. I možda će ga neki kriminalac zavesti tu devojčicu koja je dobra. Pa zašto da ne čuje takvu neku priču posrnu neke žene koja se digla. Absolutno. Po meni, mladi ljudi treba da čuju dobre i loše priče, da imaju kriterijum, a kriterijum stvaraju roditelji dok su još mali. Čim oni prerastu 10 godina, više roditelji ne stižu ništa da kažu. Ne možeš da postaneš prijatelj sa 20 godina. Kaže, sada želi da se zbliži sa svojim sinom ili ćerkom u 20. i u 25. Da, da. Pa ako niste bili jedno sa 3 godine, 4 i 5, ne možete vi u 20 godina. Vi ste stranci. Tako je. I onda, koji se nikada ni ne spoje. I onda pokazujemo prstom, kriva je ona, kriv je on, kriv je realitet. Pa stalo su nam krivi drugi. Naši problemi i naše dece idu korenu u porodici. Čak i kada posrne čovjeka, ja sam primjer toga, ko posrne duboko i daleko, jedini čovjek koji može da se podigne iz toga je onaj koji ima sretnu porodicu i zdrav koren i zdrav temelj. Tako je. I podrška porodice je mnogo važna u trenucima kada neko uradi bilo što loše, bude kažen zbog toga. Moram da završam za 2-3 minuta. Ono što me zanima, u jednoj rečeni, pobegla si dakle iz, da kažemo, zatvora iz kojeg se najteže beži, od čega nikada nisi pobegla u životu, sa čime se čitavog života boriš, i ono što moramo da pomenemo, to je Nemačka, to ćeš mi reći isto. Da. Dakle, od čega nikad ti nisi pobegla? Pa nisam pobegla od sebe. Pobediti sebe, to znači pobediti život, biti apsolutni pobednik. I još uvijek se borim. Dosta stvari sam promenila, rastem i ponosna sam na sebe što sam neke stvari izmenila, ali još uvijek najveći neprijatelj sam ja sebi, ozbiljan, druge smatram amaterima. Mislim, nikada se nisam ni bavila drugim ljudima, naročito sad, u ovim poznim godinama, sad shvatam da samo i samo ja sam sebi prepreka. Sve, kad budem otklonila posljednje prepreke, to će biti to. To je to. I uvijek smo samo sebi mi neprijatelji. Nemačka, ozbiljna Nemačka, priča? Da. Evo, spremam se i to ozbiljno već više od pola godine. Zbog ove situacije od emitovanja jednog serijala o meni, pomeren je za septembar. To ćemo gledati u septembru, ali u Nemačkoj. Za Nemačko govorno područje, tržište, bit će sinhronizovano, trajaće 90 minuta. I ja sam pripremila obe svoje knjige na nemačkom jeziku, na jednoj platformi Nemačkoj. One su spremne, čekamo da krene serijal u septembru i da osvojim svet. Sad je došlo vreme da sve ovo što sam uradila u regionu potvrdim na višem nivou, prvo u Evropi pa onda svetu. I jako verujem u to. Krajnji cilj je ekranizacija, možda brand, i eto ga, to je to. Planovi veliki kao i uvek, neskromna uvek, i desit će se sigurno. Da, apsolutno. Reci mi ono što mi je bilo interesantno kad sam vrteo ovu tvoju knjigu, kažeš istinu, vrlo često nalazimo na mestima i u ljudima gde to najmanje očekujemo. Upravo, koji su ljudi tebi pomogli da ti spoznaš svoju istinu? Da izuzmemo dakle, porodicu i blisko okruženje. Pa, ogromno je moje životno iskustvo. Znači, ljudi kaže, ako nisi bio lud i mlad, ne možeš biti mudar i star. Ja sam pravi primjer za to. Često nam sude ili nam govore o pravdi, o istini ljudi koji nisu bili mladi i ludi. A šta su oni mogli da vide za života svoga? Ceo život je bio mlad i normalan, pa je onda bio star i normalan, i nikad nije postao star i mudar kao ja. Ostao je star i nadobudan, siguran da je njegov život ispravan, a njegov život je bio u kavezu i ništa video nije. Gleda na život ovako. Tako da nekako ne mogu da izdvojim i da kažem, svaki čovjek koga sam sretala na tom putu mom, i u zatvoru, i u sportu, i gde god to bilo,
po nešto sam ja od nekoga ukrala, videla i sačuvala. I to me je to ogromno životno iskustvo, ta intuicija da preživiš u kriminalu, jer je intuicija jako bitna. Ti osjećaji su me učinili izoštrenih čula i sposobnom da preživim svuda i svakde. Da, i svi oni koji nisu pročitali, dakle, ova tri dela knjige Ja, Pink Panther, gde mogu da kupe knjigu, da poruče, gde mogu da se informišu? U knjižare Vulkan, Delfi, Laguna, mogu i da poruče, da kupe u knjižarama. Trčite što pre, kupite knjige. Što pre kupite. Ja sam pročito prvi deo, ovaj ostatak zadržavam za sebe. Olja, mi smo trebali da trajemo do 10.40, sad je 10.49, znači si mi toliko držala pažnju i da stižu poruke na koje ću naravno odgovoriti. Puno ti hvala, ovo mi je bilo strašno, da kažemo, zanimljiva priča, ali pre svega poučna. Za mlade ljude, dakle, da verujemo u sebe, da budemo svoji, da se borimo protiv svega i svačega, protiv čega možemo da se borimo i treba da se borimo. Samo nam treba hrabrost. Ja insistiram. Znači, mladi ljudi, samo vam treba hrabrosti. Za slobodu je potrebna hrabrost. Ako želite slobodu, ako želite da koračate uspravno sami i da ne zavisite od drugih, morate biti hrabri. I naravno da budemo, dakle, sve iz porodice potiče, da budemo okrenuti ka svojim roditeljima, svoje deci. Pazite na svoju decu kad ih budete gajili. Ako su vaši roditelji pogrešili, nemojte vi. Samo ljubav i sigurnost. Tako nastaje sigurno dete. Bravo. Hvala ti puno, bilo mi je zadovoljstvo veliko. Hvala te. Dakle, ovo je bilo Olivera Ćirković, ovo je bila jedna ozbiljna priča. Znam da ste uživali, vidim je odmah po reakcijama.